Do sad je u javnosti javno eksponiran samo jedan rukovac, vi znate ko je to, ne bih da mu pominujem ime. Kad je rušen stelt, bila su dva rukovaca gađanja prisutna, znači bio sam ja i bio je dotični gospodin. Bila su još sedam starešina i tri vojnika. Znači to je istina i to je ono što moramo da naučimo ovu našu javnost, koja je uveliko podvrgnuta razgradnji svesti. Vi znate da u ratu prvo strada istina i onda zaraćene strane dolazimo u situaciju da ljudi koji se ne poznaju doći u situaciju da ratuju jedni protiv drugih, a oni koji se poznaju i koji su doveli do rata da lepo u nekom toplom kabinetu ili negde sa strane donose rešenja. Posle toga će se prošetati nekom demarkacijonom linijom, popiti piće, a mi ćemo ostati ovde u razrušenoj zemlji, ostati bez posla i tako dalje. NATO kao savez je izgubio smisao i NATO je na neki način morao da opravda svoje postojanje. Ovde je već rečeno da je iz mirnodopske organizacije prešao u ofanzivnu i to je praktično opravdanje postojanja NATO pakta. Jer nemojmo zaboraviti, te godine ratne 99. NATO pakt je slavio 50-godišnjicu postojanja i siguran sam da je bio spreman da bi opravdao svoje postojanje da u Srbiji sruši zadnju kolibu u vinogradu. Ta amerikanizacija sveta postala je vrlo problematična. To je već viđeno i pre 99. godine, ali posle toga će postati jedna zakonomernost ponašanja. Država na koju treba vojno napasti biće prvo izložena ekonomskim sankcijama, biće praktično onemogućeno to neko poslovanje, normalno funkcionisanje institucija, zatim će se pokušati da se na odgovorno mesto dovedu ljudi poslušnici koji će pripremiti državu za rat, sa te svoje neke tačke moći gde su postavljeni da učine sve da taj otpor države bude što manji, da bukvalno obesmisle tu odbranu. Ja mislim da smo mi prvi u svetu kao država koja nije vojnički poražena, a potpisala kapitulaciju. Ja ne znam da li je taj Kumanovski sporazum, ali sam siguran da će istoričari reći svoju reč i da je to bila kapitulacija vojske bez vojničkog poraza. A svedoci smo svi samo momenta povlačenja, posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma, momenta povlačenja vojske sa teritorije Kosova i Metohije, kad se vojska maltene nedirnuta povukla sa Kosova. Gubici su bili zanemarljivi, nekih recimo 12 tenkova, od toga je uništila, znači, pešadija OVK, 12 tenkova, a ostalo su uništili avioni A-10, upravo municijom osiromašenom koja je ovde pominjena, kalibra 30 mm ispaljenih iz mitraljeza sa AD tenkova, takozvanih lovaca na tenkove. Nije slučajno što se dešava to Srbiji. Od 1944. godine, kad su nas na Uskrs bombardovali, saveznici predvođeni Amerikancima, evo koliko je već prošlo, 70-ta godina, i ni u jednoj situaciji, kad smo imali bilo koji konflikt, da li sa susedom ili uopšte bilo kom političkom smislu, ekonomskom smislu i tako dalje, nisu se eksponirali kao naši prijatelji. I to izgleda ova naša politička elita, ne sada trenutna, nego uopšte bilo koja politička elita koja je bila do sada prisutna na ovim prostorima, kao da ne želi da vidi. Mi kao da nemamo snage da jednom zaista počnemo da se bavimo sami sobom, da definišemo naše probleme, da se javno izjasnimo. Pogledajte samo koliko polemike, da li je agresija ili bombardovanje. Pogledajte, i to zavisi koji mediji priča o tome i tako dalje. Mi moramo onda da znamo šta je tu. Postoje, imamo mi pravnike međunarodnog prava i tako dalje. Znači, postoje ljudi koji barataju tom terminologijom. Pa zašto onda ne sednu? Da li to ima naša država interesa? Da mi definišemo da li je bila agresija ili nije.
Čuli smo ovde dosta reči u prilog tome i ja sam siguran, s obzirom da je pregaženo kompletno međunarodno pravo, da smo bombardovali napadnuti bez objave rata, da smo napadnuti mimo povelje Ujedinjenih nacija, da nije bilo odobrenja i tako dalje, da se radi o klasičnoj agresiji. Ako je to tako, onda mi moramo jednom da kažemo da to je bila agresija. Pogledajte, s obzirom da je široka tema, teško se držati nekog uhodanog koncepta, a reći što više. Ovo malo pre što sam rekao, znači da definišemo prvo to. Sledeća stvar, da vidimo da sednu istoričari i da se napravi analiza uzroka šta je dovelo do rata. Da li smo mi, ne shvatajući politiku, kasni 90. godine, odnosno 89. 90. kad je pao Berlinski zid, kad se polarizacija sveta promenila, kad je Nemačka ojačana, znači taj ekonomski džin sad je postao i politički, bez obzira što je pre toga bio politički patuljak, i onda imamo jednu ekspanziju Nemačke. I šta mi sada imamo od koristi to što kažu Helena Rante je obmanula svet? Pa mi smo zbog tog izveštaja bombardovani. Verifikaciona misija na čelu sa Williamom Walkerom je... Tako je. Verifikaciona misija je, znači, to je direktan povod za rat. Znači, slučaj Račak. Znači, nameštaljka. Vi pogledate dalje šta se dešava sa nemačkim oruženim snagama. Znači, prekršen je Ustav Savezne Republike Nemačke. Njihov ustav je branio upotrebu oružanih snaga Nemačke van teritorija Nemačke. Zahvaljujući lažima koje su obelodanjene javno tadašnjeg ministra odbrane Rudolfa Scharpinga, vi imate situaciju da sada i nemačko ratno vazduhoplovstvo uključuje u rat. Znači van teritorije, u sastavu NATO-a. Pogledajte dalje šta imate. Koja je to priprema, gospođica ili gospođa Marina je pričala upravo o tom nesrazmernoj upotrebi sile. U početku rata NATO pakt je upotrebio neki 354 aviona, da bi na kraju rata izašao sa 1012 aviona. Znate li vi koje je to povećanje broja avijacije i šta to znači, koliko je ovaj narod, da ne kažem, najmanja posljedica maltretirani ili ne znam šta. Pogledajte koliko su nas unazadili. Koliko je to mereno godinama ili decenijama, da li 50 ili 100 godina unazad i tako dalje. Razrušena infrastruktura, porušene fabrike i radna mesta ljudima. Upotreba oružja sa osiromašenim uranijom. Sve što je trebalo testirati do strateške avijacije, testirano je ovde na našim prostorima. Znači, kad posmatramo tu agresiju, tu treba toliko puno analizirati sa političkog aspekta, sa vojnog aspekta, sa ekonomskog, sa ekološkog i tako dalje. Pogledajte koliko aspekata treba zatvoriti i jednom reći punu istinu ovom narodu, jer mi ne možemo da živimo tako da nama ceo život i svo vreme postojanja Srba i srpskog naroda, da nam neko drugi piše istoriju, a da se mi ne pitamo za ništa. Znači, sa tom praksom, ja mislim da treba prestati. U ovom ide u prilog, žao mi je, nisam, kasno sam obavešten za ovaj okrugli stoj, nisam pripremio izjave koje bi bilo vrlo interesantno citirati, da čujete šta su to zvaničnici NATO država pričali o nama i o srpskom narodu. Ja ću vam reći samo jednu vrlo karakterističnu koja mi govori o našem mentalitetu, a to je, znate svi, Jimmy Shane, bio je potparol NATO-a za vreme rata, kad kaže otprilike ovako, spokojno bombardujte Srbe i onako će brzo sve zaboraviti. Znači, to samo po sebi govori i nemoj niko da se zaluđuje da oni nisu analizirali kompletan naš mentalni sklop, naše vojničke mogućnosti, naoružanja sa kojima raspolažemo i tako dalje, ne idu nigde slučajno.
Postoji tačno uhodana metodologija kako se, kako se, kako se porobljava svetom. Nikad neću da se predam i slobodu branit ću, tuđu neću svoju ne dam, otadžinu ću.